A? A da odemo na drugu stranu. Ajde, brzo na drugu stranu, dođi. A? Vidi ovu budalu, već se otvorio. Ode ovaj. Da, da. Da, evo sve neki ono... Sve neki zvanzemaljci. Vidi ih. Bravo Joziću! Evo, dobro, imam sad na... Zaboravio sam da u ovom. Imamo i mi, znači u nekom stranicom. Na stranici, samo moramo sad raditi. Ću ja da radim. Za Etiopiju. A? Bravo Nikola! Samo to da stavimo gore. Gdje Pipi? I da pređemo. Gdje je naš Pipi? Nestao. Bravo Petar, bravo Cikojević! Bravo dečki! Gdje Pipi? Sad se nekako drže. Nema Pipija. Pipi je već u busu. Što se nije javila? Ja je ne vidim. Ja sam snimao komunicirao, ništa, niko. Da čuće na sve na ovo što ja govorim. Evo, evo, evo je. Pipi! Ne, treba lagano, znaš, ono, jer sustiće ono mi svi. Jer ovi će tamo Dina s početka popada, kužiš. Ide Pipi, Pipi vrati nam se, Pipi! Ajde idemo mi sad idemo vidjeti. Čekaj. Vi Pipi kako trči, gle, samo da. Ono najpoglove babe, kilave, jebote. Di je Pipi, vi Pipija dole, nije ga dole. Evo ga dole, vidi. 77, Pipi, vrati se. Pipi, nemoj otići na kavu. Dina, ja u curu zemlju. Pa što će ona trčati? Ajde, nema veze, ona je startala, a mi nismo, ajde. Što nema više? Da vidi nju. To je tamo. Ona je zadnja. A kud ide ona? Turbina upali. Da, to nema...